Ovo je Trijanke hoće, ne? Ja, no. Halo. Idemo. A mali tank ide ponoviš se. Zada nešto doređa od ovom hoće ljudi, ali vamo neće. Evo me, idemo za tenkom. Evo i tank se malo uglavio. Nisam glavio, nego pokušavaju nešto da izvedu. Jesi se pinjao ovamo, Bajlake? A? A? Nisi ke ovamo? Nismo dođe s motorima, ja sam bio pješki. Dođe, ja? Pješki sam bio svuja, s motorima smo dolje bili. Dođe smo malo prije malo, ja? A? Evo Nadja, da zdoje. Evo Bara ide za njima. Evo Bara ide za njima. Hoćemo dalje idemo, Bajlo? Evo gore, granica sa Albanijom, s one krste. Evo i Nada stiže. Sad se ono Bara gore uglavio dobro ili... Te. Dođemo s motorima, Bajlo, gore? Hoj, probaj. Ali smet ne može nešto iskočiti, šta je ono?